I nadam se, mislio ćemo večeras kako je krenulo da konačno uz osmeh razgovaramo na kraju utakmice. Međutim, ne zna čovjek šta je gore. Da li ono što se događalo u prošloj utakmici ili ovo sad. Imali smo igru, imali smo sve, vodili smo, pa smo onda pali, strepao sam ja da se to desiti. Na kraju se opet tračak nade pojavio i opet smo na kraju pali. Pa jeste, ja sam znala da ćemo mi u jednom trenutku da popustimo malo i sa koncentracijom. Plašila sam se isključenja. Raduje me borbeno želja, volja i dobra igra, ali sa druge strane ne mogu da verujem da iskusni igrači greše onda kad je najpotrebniji. Mi mašimo 100% zicere, da tako kažemo, 7 metara, to su čisti golovi, mi smo promašili večeras 3. Najiskusniji igrači u trenucima kad treba da smirimo, kad trebamo da mi pravimo greške. Penale ne koristimo. Naravno, tako da, eto, još jedna izgubljena utakmica, ali kažem, ovo je stvarno ekipa koja juri prva dva mesta, ulazak u viši rang takmičenja, profesionalna ekipa koja trenira 2 puta dnevno. Ne mogu stvarno da sad budem nefer i da kažem da se devojke nisu zalagali. Svaka je u određenom trenutku imala želju, ali kažem, ajde da je to bilo šut kroz faul ili da je neka smetnja, ali stvarno, penale i čiste zice. Neka moja procena, neka se ne ljuti protivnik, ali da smo bili 60-40 da pobedimo. Pa jeste tako, ali eto, na kraju nismo imali sreće.